Pozdrav svima ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli nazad u ARK Survival Evolved! U današnjoj epizodi, to jest u poslednje dve epizode, pokušali smo da uhvatimo Raptora. I naravno, nije nam uspjelo, what the fuck, ali zato danas ćemo da ga uhvatimo, zar nije tako pticu jedna, a? Pje, beži od moju bazu, ovo je moja teritorija! Aaaa, gura me, beži tamo! Pje! U današnjoj epizodi tražimo Raptora, ali pre nego što krenemo da tražimo Raptora, želim da proširim bazu. E sad, problem sa proširenjem baze jeste da moram da srušim ovo što imam. Oh my god! Oh my god, ovo je tako bolelo! Da, Jimbolino, sve u redu, Jimbolino. Pogledaj me dok pričam. Dobre, sve u redu. Amazing Joy, ružan kao i uvek, dobro je. Popni se gore, jes! U međuvremenu, van kamere sam skupio malo itema, samo trenutak. I napravio sam ovaj krevet da mogu ovdje da se respawnem, pošto mnogo umirem, prokletstvo, nego moramo da srušimo i... Moramo da srušimo i krov! Zašto je ovako teško? Ali moramo da ga srušimo! Vidite samo šta smo napravili! O, kako je samo lepa igrica! Za sad samo jednog dinosaurusa na vidiku, opera! T-Rex! God fucking damn it! Ako mi dođe gore ima da mi sve sruši, beži tamo T-Rexu glupi! Ne želim danas da se družim sa tobom. Drugari, pogledajte ovo kako je cool! Pogledajte kuću, pogledajte kako sam je napravio. Ovo je tvrđava, nije kuća, ovo je tvrđava, ovo je zamak! Tako je, ovo je zamak. Uđem unutra, vidite, trajalo je, veoma je dugo trajalo prokletstvo. Trebalo mi poprilično mnogo vremena da napravimo ovo. Ovdje imamo merdevine, climb up. Ovdje nam je izvidjačnica, da vidimo da li T-Rex dolazi ili ne dolazi i op. Nisam do sada koristio ovo. I možemo da izađemo na krov ovdje, što je veoma cool, to nisam znao da možemo, ali možemo i to je veoma amazing. Ostalo mi je samo da završim ovu kapiju. Još samo to i gotovo je da vidim, ali ja mislim da to nisam naučio, da to tek treba da naučim. Samo trenutak. Ne znam da li će lepo da ispadne, ne znam. Yes! Jurassic World! I je vreme da se upustimo u avanturu, da nađemo Raptora prokletog, ali lik mi je malo vruć, to jest kao hot mu je, ali šta da mu radim, zaboravio sam prokleto meso za Raptora! Popni se gore! Meso, ovdje vajde ima meso. Ne, gdje je meso? Yes, meso, dođi ovamo meso. Ručkaj, dobro, idemo da nađemo Raptora, on je tamo. FPS. Kako ću dole sad kada FPS opada? Ništa drugari, morat ćete da se nosite malo sa lošim FPS-om. Zajedno ćemo da se nosimo sa lošim FPS-om, nemate brige. Vidite tamo šta su dinosaurusi, zato FPS opada. Šta je gore od jednog T-Rexa? Dva T-Rexa, god fucking damn it. Dobro, barem je dobro što su tamo, zar ne, a? Škorpija! Pročitao sam da za škorpiju treba da imam pokvareno meso, ali ja nemam pokvareno meso, prokletstvo. T-Rex, beži škorpija, glupa. Vidite ovo kako je ružno ovdje, oh my god. Čuje se nešto, to je on, dobre. Šta je ovo ovdje? Da li je opasno? Bube! God fucking damn it, ne ponovo! Ne! Bežite bube! Ja sam amazing i cool! Beži! Koplje mi se polomilo. Dobre drugari, nije strašno, zašto pa ni... Idu još bube, fuck! Idu bube, imam luk i strelu. Bravo! To je bio... Tamo je jedan T-Rex, tamo dva T-Rex u stvari. I tamo treći T-Rex. A gdje su raptori, a? Bube su gotove, rešio sam ih. Šta je ovo, da li je opasno? Ovo je armadilo, možda je armadilo, stvarno ne znam šta je. FPS katastrofa. Dobre, da li me napada? Ne napada me, našli smo raptora. Našli smo raptora i još je zaglavljen, yes! Yes! Eat you piece of shit! I narkoberi. Da li treba, sigurno treba meso da mu dajem, sigurno. Please, tejmuj se, zašto se ne tejmuje, pa dao sam... Beži! You piece of shit! Beži od mene! Još, mogu da uzmem od njih meso. Daj mi meso! Tejmuje se!
Tejmuj se! Yes! Tejmuj se, please! Tejmuj se! Da li ide nešto, da li ide nešto, nide ništa, tejmuj se! Ima da budeš moj! Ima da budeš moj i ima da me slušaš, ima da me voliš! O, čulo se nešto dobro, nema ništa! Ima da me voliš i da kažeš koliko sam cool i amazing, znaš? O, čuje se nešto, čuje se nešto, čuje se nešto, o! Zašto beži? Beži zato što je raptor tamo! Ne raptor, T-Rex! Nemoj T-Rexu, please! Please! Yes, tejmuje se, dobro, koliko, ovo je otprilike 40% i 98% mi je efficiency, yes! Yes! Raptoru, ima da budeš moj, samo požuri, moramo saddle da napravimo za njega, oh my god, moramo saddle da napravimo. Nije problem, ima da farmujem celu noć ako treba, ali please, samo za tejmuj. Tejmuj se i upisao shit malo brže. Zašto beži? Ne beži bez razloga, ništa ovde u igrici ne beži bez razloga, eno ga T-Rex, samo nemoj da dođe ovamo. Ide na ovamo, 3 dana je prošlo, ja ga još tejmujem. Zašto se ne tejmuješ brže? Pje! Pje! Ima da ga udavim svaki put kad prođem pored njega. Pje! Eno ona svetlost tamo, dobro, za sad ne vidim ništa opasno. Tejmuj se brže, please! Kao da se približava, Ako dođe ovamo, ne ako dođe, nego ide ovamo, goddammit, fuck! Ide ovamo, goddammit! Odlazi! Ne znam ni on šta radi više! Yes! Get the fuck out! Ime, 1, 2, 3 za sad, za sad je 1, 2, 3, order! Buba! Da li me zajebaoš? Buba me napala! Ako me ubije, buba ima da je ubijem. Izgleda se raptor zaglavio u ovo drvo, moramo drvo da srušimo. Sruši glupo drvo, ne mogu da verujem! Dođivamo! Da li me... Order, enable following! Prati me! Yes, pratiš me! Oh my god, kako je brz, čak mi malo plaši kada ovako ide po mene. Yes! Yes! I'm the king of the world! Dođi vamo, idemo, moramo da palimo! Brzo, ako dođe T-Rex, najbali smo ga skroz, pošuri! Gdje su vrata? Ovo su vrata! Samo malo! Viš tamo! Open! Yes! Dobro, došao! Ne mogu, tvoj red, uđem, uđi unutra, dobro, stani, order, disable following! Yes! Imamo i raptora, drugari, dobro, jeste da se za sad zove 1, 2, 3, ali to je zato što smo morali brzo, T-Rex je bio tamo, nisam znao da li će da dođe ili neće, za sad ga nema, goddammit, aj, gladan sam, prokletstvo, raptor saddle, 110 height, fiber i wood, okej, fiber i wood nije problem, ali hide već jeste, fuck, moramo da stavimo ovu prokletu ogradu, T-Rex se ovde šeta, yes, fuck yeah, nakon duže, druže, bleh, toliko sam se uzbudio da ne umem da pričam više, nakon dužeg štrumpovanja, gde si raptor, yes, raptor, oh, my god, yes, idemo na test, na probnu, samo trenutak, oh, yes! Sedi tu, dinosauruse, glupi! 1, 2, 3, da li je sve u redu? Kako si samo opasan, 1, 2, 3. Drugari, završit ću ovu epizodu ovde. Ako vam se svidio video i ako želite da vidite još od Ark Survival Evolved, ostavite like ili komentar i kao i uvek, drugari, vidimo se u sledećem videu. Ćao!